Klub Vertigo. Klub Vertigo Priboj. Mesto na koje se kada jednom dođete uvek vraćate. Najbolje žurke, najlepše devojke, atraktivne promoterke. Svakog vikenda nova iznenađenja i žurke do zore. Klub Vertigo. Jedan je način da se u to uverite. Klub Vertigo. Svratite da ostanete, dođite da se oduševite. Klub Vertigo. Informacije i rezervacije 065 345 5525. Klub Vertigo Priboj.